Znaš, kad sam ja svirao jednom u Cirihu i dođe jedna devojčica, možemo li se mi slikati? Ja kažem, možemo, Lutko, jesi ti iz Mostara? Jesam, okren, znaš. Ja kažem, i sad je ona stala da se slika, kaže, samo da znaš, jednu jetru mi već dođeš. U brate, Miri.